Pre svega ja želim da se zahvalim Gradskom zavodu za javno zdravlje Beograda, Crvenom krstu Beograd, Agenciji za bezbednost saobraćaja i naravno saobraćajnoj školi Zemun i medicinskoj školi Nadežda Petrović iz Zemuna, što su nam pružili priliku da vidimo neke od postupaka koje je nužno izvršiti nakon nastanka saobraćajne nezgode. Upravo iz razloga da bi se umanjile štetne posledice same saobraćajne nezgode, odnosno da bi se blagovremenom reakcijom pokušali spasiti ljudski životi. Pored svih mera koje preduzimaju svi ljudi koji se bave povećanjem nivoa bezbednosti u saobraćaju, pored svih aktivnih i pasivnih sistema bezbednosti vozila i okruženja koje se preduzimaju da bi se štetnost posledica saobraćajnih nezgoda umanjila, jedna od najznačajnijih mera svakako je blagovremeno pružanje prve pomoći, zbrinjavanje povređenih u saobraćajnim nezgodama i blagovremena i brza reakcija hitnih službi.